Javno preduzeće Komunalac počelo je sa realizacijom investicionog plana za ovu godinu. Obnovljene su klupe i mobilijer u parku kod spomenika oslobodiocima Pirota od Turaka. Postavljena je ograda i uređena zelena površina. Prema rečima direktora javnog preduzeća Komunalac Bobana Tolića, trenutno se radi na zameni 130 klupa na Trgu pirotskih ratnika i Trgu pirotskih oslobodilaca. Jedna od tih stvari je i taj mobilijar o kome pričamo, vrednosti oko 1 000 000 dinara. Sada radimo na zameni, na sređivanju ovih klupa, na zameni onog drvenog dela, na izmjeni ovih štafni. To je također negde oko 900 000, možda i neki 1 000 000 celi. Radimo na Belom i Crvenom trgu. Veliki je broj, velika je količina tih klupa, negde oko 130 klupa će biti potpuno renovirano. To je, kažem, još jedan deo našeg tog investicionog plana. Ovih dana Komunalac je dobio traktor sa utovarnom kašikom u vrednosti od 4,3 miliona dinara. Završena je i javna nabavka za kontejnere. Završena je nabavka, sprovedena je procedura za kontejnere. Rok isporuke 30 do 45 dana, to bi trebalo da nam stigne negde do 10. juna, dakle i to je već pri kraju. Zavisno od cene, to će biti 103 ili 105 kontejnera za 3,5 miliona dinara, tako da ćemo uskoro i to imati. Nedavno je rešen i problem nedostatka stočnog groblja. Grad je dobio komoru za uginule životinje. Vrednost komore je 500.000 dinara. 20 metara kubnih, dakle radi se o jednom većem prostoru gde može da stane dosta, nažalost, uginulih životinja. To je komora za čuvanje uginulih životinja, a kafilerija iz valjda Indije veše. Oni dolaze i verovatno na nekih, vidjet ćemo u kom vremenskom intervalu, ali na nekih 15-20 dana će oni dolaziti da pokupe te životinje. Ovakav način zbrinjavanja uginulih životinja po ustaljenim propisima sprovodi se u svim evropskim zemljama.